Zekina škola. Učimo boje. Zdravo, deco! Znate li šta? Kažu da će danas biti mnogo lep dan. Baš se radujem. Dogovorio sam se sa Medom da idemo na livadu i posmatramo leptiriće. Jedva čekam. Siguran sam da ih ima puno. Idemo odmah! Idemo odmah! Idemo! Kada imaš dobrog druga, na nebu je uvek duga, na licu je osmeh tada, radost sreća još je veća, s njim se igraš, trčiš, skačeš, razgovaraš, a i učiš, sve bolje, sve je lakše, uz druga i puno mašte. Drugarstvo je ljubav, drugarstvo je sreća, uz najboljeg druga, ta sreća još je veća. Drugarstvo je ljubav, Drugarstvo je sreća, uz najboljeg druga, ta sreća još je veća. Pogledaj, Zeko, koliko ih je. Wow! Nikada nisam video toliko leptirića na jednom mestu. Vidi sve te boje. Evo jednog žutog. Žuto kao limun. Ili kao sunce. A plavi, vidi plavog. Plav je kao nebo. Kao more. O, tu je i crveni. Ha, ha, papije na glavu. Crven kao ruža. Crven kao jagoda. Vidi onog narandžastog. Narandžasti kao šargarepa. Sok od šargarepe je baš osvežavajući. Podsjeća me na leto. Nikada nisam video ljubičastog leptira. Vau, Zeko! Ljubičast kao ljubičica. A vidi onog tamo, roze. Stvarno ne znam koji je lepši. Roze je kao onaj junak iz crtanog filma Pink Panther. Znaš onu pesmicu? Taram, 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 taram. Tarararam, tam. Zeleni je upravo proletao pored nas. Zelen kao trava. A travu pase krava. Baš se rimuje. Trava, krava. Odakle brown leptir? A, brown kao čokolada. Brown kao ti, Medo. Ovo stvarno prvi put vidim. Pogledaj, crni leptir. A za njim ide i beli. Crni kao noć, a beli kao mleko. Pa danas smo videli skoro sve boje. Vidi, tu je i sivi. Sivi kao miš. Tako je, danas smo videli boje, kao što su žuta, plava, crvena, narandžasta, ljubičasta, roze, zelena, brown, crna, bela i siva. Dan nam je bio baš zanimljiv. Jeste, a mislim da se i našim drugarima svidelo. Deco, učite sa Zekom. Učite sa Zekom. Zekina škola. Zekina matematika. La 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 la. A,
Pa vi ste tu. Vidite, jabuke su moje omiljeno voće. Obožavam ove crvene. Sočne, slatke. Njam, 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 njam. Koliko ih ima? Pa pomozite mi da ih izbrojim. Idemo zajedno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 jabuka. A kako bi bilo kada bih sve izbrojao na opačke? Pa da, na opačke je zanimljivije. Krenut ćemo od 10. Pomozite mi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bravo! Ćao, Zeko, šta to radiš? Brojim jabuke. Mogu li ja sa tobom? Ma naravno, Medo. Evo, ti izbroj koliko ima žutih jabuka. A ja ću koliko ima crvenih. Brojite i vi sa nama. 1, 2, 3, 4. 4 žute jabuke. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 crvenih jabuka. Ukupno ih ima 10. Medo, ako imam 3 jabuke i tebi dam jednu, koliko onda imam jabuka? Aha, čekaj da vidimo. To onda ide ovako. 3 jabuke minus 1 jabuka jednako je 2 jabuke. Bravo, Medo! Tačan odgovor je 2 jabuke. A ako imam 2 jabuke i uberem još 2 jabuke, koliko onda imam jabuka? 2 jabuke plus 2 jabuke jednako je 4 jabuke. Tako je! Tačan odgovor je 4. Znak plus koristimo kada nešto dodajemo, a znak minus kada nešto oduzimamo ili umanjujemo. Tako je, Medo. Baš je lako ova matematika. I zabavna. A pazi sada. 5 žaba sedi na lokvanju i 2 skoče u vodu. Koliko žaba je ostalo? 5 žaba minus 2 žabe. To je 3 žabe. Bravo, Medo, to je tačan odgovor. Hajde sad ti meni izračunaj. Na mojoj rođendanskoj torti je 7 svećica. Ako odunem i ugasim 2, koliko je svećica ostalo da gori? 7 svećica minus 2 svećice jednako je 5 svećica. Bravo, Zeko, to je tačan odgovor. Što volim ovu matematiku i brojeve. Hej, vidi bubamaru. Na jednom krilu ima 3 tačkice i na drugom ima 3 tačkice. Koliko ima ukupno tačkica? 3 tačkice plus 3 tačkice jednako je 6 tačkica. Tako je, to je tačan odgovor. Da ponovimo još jednom. Plus koristimo kada nešto dodajemo, a minus kada nešto oduzimamo. Kad smo već kod dodavanja, daj ti meni, Zeko, jednu jabuku. Ogladneo sam od ovolike matematike. Dobra ideja, Medo. Njam, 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 njam. Doviđenja, deco. Vidimo se ponovo. I učite sa Zekom. Učite sa Zekom. Zekina škola. Zagonetke. Dobar dan, deco.
Znate li ko dolazi u tačno dogovoreno vreme da se igramo? Šta mislite? Pa da, moj najbolji drug Meda. Evo ga, stiže. Evo me, ne kasnim Zeko, nisam ja spor kao, kako ono beše, a znam zagonetku. Slušaj Zeko, a pokušajte i vi deco da pogodite. Malen sam, nisam velik, ni previše snažan, ali svoju kuću nosim i pravim se važan. Ma, kako nije snažan, a nosi kuću? Baš sam se zbunio. A kaže, malen je. Ma, kako neko malen može da nosi kuću? Au, teške li zagonetke? Predajem se. Ko je to? Medo? Zeko, pa to je puž. Da, puž. Mali je i ima kućicu na leđima. Slušaj me sada pažljivo, svi me slušajte. Igle ima, krojač nije, igle ima, a ne šije. Igle ima, pa se brani njima. Ja uvek nešto teško pogađam. Da si rekao igle ima i sa njima šije, onda bi bilo lako. Šta je sada ovo? Setio sam se, znam ovog puta, to je jež. Bravo Zeko, tačan odgovor je jež. Sad ja zadem zagonetku. Velik sam ko kuća, a miša se bojim. Nos mi je do poda, teška mi je noga. Trubim jako ko trombon, a ime mi je... kako mu je ime? Trubim jako kao trombon, a ime mi je balon. Ne. Bombon? Ma ne, to nema nikakve veze. Ime mi je, čekaj, pa ime mi je slon. Ma bravo Medo, tačan odgovor je slon. Znam jednu meni omiljenu zagonetku. Od same pomisli na nju ogladnim. Pažljivo slušaj. Sladak sam ko šećer i hladan kao led. Sva me deca vole jesti jer ja sam... Znam! Sladoled! Tačan odgovor. A od čega najviše voliš sladoled, Zeko? Pa, najviše volim od kupusa. Jao, bljak, sladoled od kupusa. Nije mi dobro. Kupus je kupus. Još sa šargarebicom na vrhu. Uši su mi se uvrnule od sreće. Moj red za zagonetku. Ja sam deco šumska kuma. Hitrih nogu, bistra uma. Kabanica moja riđa, svakome se lovcu sviđa. Ovo je naša najmudrija Lija. Ko bi drugi mogao da bude bistrog uma? Samo bih ja tu dodala i najelegantnija. Da. Sad jedna posebna zagonetka. On u šumi živi, mnogo kupus voli, duge uši ima i lovca se boji. Jao, pa to sam ja, Zeka! A pazi sada ti. U velikoj šumi mrka zver se skriva. Kada dođe zima, u pećini sniva. Zeko, pa to sam ja, Meda! Bravo, Medo! Vidiš, i ti i ja smo u zagonetkama. Deco, nadam se da vam je bilo zanimljivo. I učite sa Zekom! Učite sa Zekom! Zekina škola.
učimo domaće životinje. A, kako je lepo biti na selu. Priroda. Dobar dan, deco. Zapitao sam se, da li vi znate koje su to domaće životinje i zašto se one zovu domaće? Evo Mede, da vidimo šta on ima da nam kaže. Čuo sam već o čemu se radi. Slušaj ovako, Zeko. Domaće životinje su one koje čovjek uzgaja u domaćinstvu ili na farmi. Aha, sad mi je jasnije. Koje sve domaće životinje postoje, Medo? A hajde da krenemo redom. Vidjet ćeš da i ti znaš. Evo na primjer krava. Da, krava. Krava je korisna domaća životinja. Mužjak krave je bik. Tako je. A da li znaš kako se zove mladunče krave? Znam. Mladunče krave je tele. Tako je, Zeko. Slušaj kako se krava oglašava. Znam još jednu domaću životinju. Svinja. Mama svinja se zove krmača, mužjak svinje je vepar, a mladunče prase. Vidiš da nije teško. Da poslušamo kako se svinja oglašava. Sljedeća domaća životinja je koza. Mužjak koze je jarac, a mladunče jare. Poslušajmo kako se oglašava koza. Jao, koliko ih znamo, a ima ih još puno. Na primjer, ovca. Tako je, mužjak ovce je ovan, a mladunče jagnje. Da, jaga. Baš je slatko ovo jagnje. Da čujemo kako se ovca oglašava. Možemo dalje. Sljedeća životinja je konj. Konj je jedna lepa i graciozna životinja. Ženka je kobila, a mladunče ždrebe. Ovako se oglašava konj. Tu je i magarac. Ženka je magarica, a mladunče magare. Poslušajmo kako se magarac oglašava. Sada imamo kokošku. Mužjak kokoške je petao, a mladunče pile. Kokoška se oglašava ovako. A petao kada nas budi ujutro ovako. Vidiš li sada koliko ih ima? Idemo dalje. Recimo patka. Mužjak patke je patak, a mladunče je pače. Jao, da, pače. Jedna od mojih omiljenih dečjih priča je ružno pače. Slušajte, ovako se patke oglašavaju. Zatim sledi ćurka. Mužjak ćurke je ćuran, a mladunče ćure. Slušajte ovo, ovako se oglašavaju ćurke. Baš je zabavno, hajde da probamo. Ha, ha, ha. Zabavno je biti ćurka. Probajte i vi, deco. Hajdemo zajedno. Imamo i gusku. Mužjak je gusan, a mladunče gušće. Ovako se oglašavaju guske. One gaču. Tu je i pas kao čuvar imanja. Ženka psa je kuja, a mladunče štene. Pas kao čuvar laje i obaveštava nas kad neko uđe u dvorište. Slušajte. A tu je i domaća mačka. Mužjak mačke je mačar, a mladunče mače.
da čujemo. Vidiš li, Zeko, koliko ima domaćih životinja? Sve su one korisne i pomažu čoveku. Danas smo naučili sve njihove članove porodice i kako se one oglašavaju. Doviđenja, deco! I učite sa Zekom! Učite sa Zekom! Zekina škola. Poslovice. Koliko je sati? Šta? Već 10. Jao, Zeko, još ni doručak nisi napravio. Pola dana si prespavao. A baka mi je lepo govorila, ko rano rani, dve sreće grabi. Mada, uvek sam se pitao, gde su te sreće i šta to znači? Da je Meda tu, on bi sigurno znao odgovor. Da li je to neko rekao Meda? Jeste, Medo, zapitao sam se, šta to znači? Ko rano rani, dve sreće grabi. Da li možda znaš da mi objasniš? Slušaj pažljivo, to je stara narodna poslovica. Objasnit ću ti na tvom primjeru. Da si ustao ranije, ne bi celog dana jurio i žurio, već bi uradio nekoliko stvari do sada. Sada mi je jasnije. Ustaneš ranije, budeš vredniji i uradiš više stvari. Naše bake uvek znaju najbolje. Zato, deco, slušajte svoje bake. Tako je, Zeko. Kad smo već kod poslovica, slušaj sada. Ko radi, ne boji se gladi. To znam. Ko je vredan, može biti miran. Od svog rada može sebi da obezbedi hranu. Ko radi, on i zaradi. I sigurno neće ostati gladan. Evo, ja sam zasadio puno šargarepa. Bio sam vredan. Sigurno neće ostati gladan. Bravo, Zeko. Shvatio si poslovicu. Trudite se i radite, deco. Dok ste mali, pomozite oko kućnih poslova mami i tati. Znaće oni to da nagrade, a pomoć će im značiti. Eto, imate zadatak da iznenadite madmu i sredite svoje igračke. Obradovat ćete sigurno. Znam ja još jednu poslovicu. Slušajte pažljivo. Prijatelj se u nevolji poznaje. Zeko, ti si moj prijatelj. Sećaš se kad sam izgubio ključ od kućice i nikako nisam mogao da ga pronađem. Ti si odmah doskakutao i pomogao mi u nevolji. Zajedno smo ga tražili i ti si ga pronašao. Da, bila je to zanimljiva potraga. Ali, sećaš se da si i ti meni pomogao u nevolji kada sam zaboravio užinu. Svoj medeni kolač podelio si sa mnom i nisam ostao gladan. Pravi si prijatelj. Lepo imati pravog druga, pomagati mu i deliti sa njim i kada si srećan i kada si tužan. Pravi drug je uvek tu za tebe. Siguran sam da svi imate najboljeg druga. Ako još uvek nemate, podelite sendvič, pozajmite gumicu ili bojice ili poklonite mu igračku i bit ćete sigurno na dobrom putu da ga steknete. Još jedna izreka. Lepa reč i gvozdena vrata otvara. Šta to znači, Medo? Treba da stanem ispred nekih velikih vrata i kažem neku lepu reč. Naprimer sladoled. Pa da, ja volim sladoled i to je meni lepa reč. Ili možda čokolada. Da, kako se pre toga nisam setio. Ma ne, Zeko, to znači kada nekome uplatiš lepu reč, obratiš mu se na lep način i on će se prema tebi tako ponašati. Lepa reč omekša i najtvrđe srce. Svi više vole kada je neko kulturan, fin i ljubazan. Pa da, uvek sam takav i svi me vole. Tako je, biti ljubazan i fin je odraz kulture. Koliko smo se danas setili narodnih poslovica, a ima ih još mnogo. Lepo je prisjetiti se narodnih mudrosti.
Sada smo sigurno pametniji i mudriji. Evo, ja se sutra budim ranije. Učite i slušajte narodne poslovice, deco. To je naše blago. I naravno, učite sa zekom. Učite sa zekom.